A to u toku je rebalans, disbalans, debalans i sad dok je to u toku moram malo se čekam pa ću da dignem posao. Ali to dignem pola miliona i ćao. Znači nisi podigao? Pa bre, Janačko, ti razumeš šta ti ja pričam, bre? Izvini, ali ne razumem. Ne, moj Janačko. Dođi ovamo. Ti znači ne znaš šta je disbalans, debalans? Ne. Moj Janačko, bre, ništa ne znaš, govedo jedno. A ja te spremao za finansijski sektor. Moj Janačko, dok disbalans ne bude debalansiran, dotle ne može da se povuče kešovina. A to će traje 5-6 dana. A dotle ću da prodajem tompusi. Neće da prodaješ ti tompuse, ništa. Imamo mi zlatno pokriće. Dok disbalans ne bude debalansiran i premošćen, mi će se finansiramo iz sopstvene zlatne rezerve.